Serbian Gaming 24 i ovo je moja prva epizoda Minecraft fakcija, znači evo nas tako donesu. Minecraft fakcija, odmah da pređem na stvar. Ubela laga da se promenimo da ih zombi. Znači idete, fakcijate, znači napravite svoju fakciju, okupite prijatelji, igrajte, evo na primjer. FF. Da imamo, znači, mi smo Trojan C. Ovo je moj F, brate, evo sad ću da vam pokažem 3 bitne stvari. DMD Gold, OP Armory i DMD Alati oružja, ja i dok nema ništa. Ovako, malo ću vam pokažem moju bazu pa ćemo da pogledamo malo server i malo će se PvP-amo. Znaki za zombije. Spavne. Onda već nešto čega ide zarada. Znači, puno zarađujemo od ove farme. Verite mi. Ovo su lubenica. Evo naprimjer F list. Znači F list, mi smo na drugoj listi. Šta bre? O moj bože, pali smo na treću, ne sad! Pali smo na treću listu, ovo je veoma loše, to je zbog povreda. Ove budale nikad ne umeju da uđu. To se stalno dešava. Ništa, znači jedno spam. Imate, evo. On time trenutno igranja, znači playtime imam, znači 3 dana i 1 sat, to su 73 sata i 3 minuta. Imate predlog, kontaktirajte vlasnika, to ćemo da uradimo. Ne brinite se, evo imamo jasni igrača, znači igrači. Postoje dosta onih koji uđu u F, brate, i slome vam sve, znači vi hoćete da budete najjači, brate, oni uđu i slome vam sve. Imate aukcije, imate pušće mi helmet. Vibe divina, ajde idemo. Vibe divina, čisto da vidite, ali neću moći da se pijem, nemam hrane. Okej, ooo, Dr. Kill. F, U, C, D, Dr. Kill. A ne. Dr. Kill. Moram njega da pozovem, brate. Vibe. Okej, Vibe crveni krest, ajmo. Spojeno bi. Ovo je ono što vam nije potrebno, neke nešto. Budite koji ne ostavite siromaštima neke stvari. Brate, mi što sam ozbiljno. Pogledajte. Ništa, ja ne mogu ništa da donijem, nisam ni ja toliko bogat, brate, skoro sam krenuo, mislim. Doje se ne lažemo, nisam skoro, ali put do slavnih je put do jakih. Okej, idemo, znači, čekaj da vidim šta ima gore u stepenici. Ništa, neka tražića, nešto lepo, brate, fini ove kojlone. Staff team je ekstra, moram da ja kupim hranu u Vibe shop. Bude to ogroman shop. Spavne, većinom kupujete na aukcijama. Za po, naprimjer, skeleton spavne 10.000. Naprimjer, ja sam dao 20.000 za play spavne, ali nema veze. Stanite, morat će neko da sačeka, stanite sekund. Okej. Evo nas nazad. Malo ćemo se, evo da puckamo malo. Čekaj, stani be. Video setting 7, distance 12. Usvajanje nekako nam 10. Ima da... mračno mi. Nisam siguran. Znači, da vidimo ko su neprijatelji, znači Baki, Koronci, Crusaders, Motherfuckers, Fireman i Pro PvP. Znači, Motherfuckers i Koronci malo će da nas... kako da vam kažem, zezaju, znači dođete na server i nešto dalje da vam kažem. Okej, idemo ovako. Vibe PvP. Ima li nekog na PvP? Ujebote. A ne, neću. To je ovo džubre. A Tilax i ovaj, to nisu džubre dao.
Ovi što ima neke brojke nešto. Era. Never. Ovako idemo brzo home ili je home svejedno. I sad znači, evo ove iteme moram da ostavim, jebi ga. Uzet ću obično DMD mač. Ili, čekaj, stani da vidimo. Okej, uzet ćemo Spartanca, ljudi, samo za vas. Ovo je nešto što više neću moći da uzimam. Ender chest. Znači sve ćemo da ostavimo. Što znate malo. Okej, malo ćemo da se pripijemo pošto. Ote, paste sad. Okej. To i... Daj mi nešto jače, ajde imamo nešto jače, imamo gladijatora. Ma početnik. Legiona je Unbreaking 3, Protection 3, pa brate. Čizme, ajde, nema vezi. PvP. Idemo ljudi. Či ko ima cheat, bit će snimljen. Svi neka vide, svi neka znaju. Znači nemojte da čitujete kad sam ja tu. Ja, utepa me. Ubio me, nema veze. Brate, iskasapi me. Čemu mi ajmori mi nisu bitni, brate, mi ja sam za zezanje. PvP. Pošto? Samo nešto da vidim. Oni misle da su provi, a u stvari... Captain Heroes! Ljudi, pa ovo je jedan od najvećih čitanja kog možete da vidite. Ili sam barem ja tako mislila. Kolega, opet neko od leđa, brate. Ljudi, ovo ne postaje dobro, idemo još jednom. Snajbe, imam ja neki kit sada. Kit PvP, pa nisam, neću da ispadne da sam cheater. Jobi. Nema be poštenje nared više, nema. PvP, znači morate da pazite leđa non stop, nema ko leđa da me čuva. Axlur. FF. Axlur. Okej. FF. Axlur, mislim. F. Truce, motherfuckers. Ma prijatelj, šta me lažu. Ili gledaj to. Vaj maki. Vaj maki mitrsi. Sinovi, nema cheatova u mojoj smeni. Znači ja se bojim protiv ovakve koji imaju cheat. Znači, brate, mrzim ih. Mrzim ih, eto. Dosta smo se sezali, idemo da nađemo neku bazu na brzaka. Mislim, brate, ono ozbiljno. A ne, ja sam izgubio iteme sad, nego me razbiše. Mnogo se loše PvP-ama, ima cheatera, vidjeli ste, laga cheateri. U stvari... Home. Znate kako. Poti oni. Okej, uzmem brzinu i uzmem...
instant health. I va... IBG. Bojan Car. Pa da je čitaj, mogo bi ladno da me ubije. Znači, kad vidite tako čitaju, vidite, gađite ih stelom. Imate mnogo veće šanse da ih ubijete. Ali ozbiljno. Ovo ne shvata da ja ubijam sve, znači ljudi, ne zanimljaju da ste novi ili ne. Bićete ubijeni mojim mačem. Moje ću da dam ime maču. Zašto mačeve obožavam, znači... Troja u srcu. Troja, proja, brate. Zna samo da laga ko ludo. Sad da smo trojanci ili trojanci, pojma nemam. Ovako se PvP, ali neću ja na PvP da idem, brate, tamo su... Kad vidite tako čitanja nekog, brate, na primjer... Fuck, brate, učutao sam se načisto. Znači, WTF se desilo, pojma nemam. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl, ljudi. Shop. Shop, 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 shop. Ender Pearl, Ender Pearl, Ender Pearl. Žuri, bre, ali nemoj čistačica slučajno, znači to je ono što čisti iteme. Divljina. Bratao sam se za... Pa ne, ljudi, mislim ozbiljno. U stvari, prilike znam kako da dođem do itema. Što vi ako padnu dole ima da pokine 90%. A 10% su šanse da mi uzu iteme. Fuck, brate. Izgubio sam ljudi ekstra, ajmoj. Ruču se upijem. Šta sam izgubio? Stvarno nisam te sreće, brate, znači, jebi ga. Ej. Što bi se reklo, nisam ja nešto za ovaj MC. A ne, brate, ne umem da pazim ja. Ne mogu sam. Mislim, nisam sam, ali... Okej. Ajde za svaki slučaj, tu nema ništa. Normalno da nema. Brate. Jel da sam malo ranije povuzobio one iteme, ali nisam. Jeba ga, vidjeli ste, i on je čak jurio sa tim itemima. Ali molim te, bar sam ono ostavio. Daj be. Nisam nešto srećan, brate. A motherfucker. Sad ću svi ovo njima da stavim, mene je, brinite se. Samo da imamo kome je gurnuo? Brate, nemam pojma. Nisam ga vidio, znači stavio bi mu sad da ne mi odjebi. Nisam ga vidio, ne mogu ništa. Smite, PvP, znači sharpness, knockback. Nemamo ništa više, jebi. A pun sam si... Znači... Vibe shot, ljudi, ovo je stvarno loše, brate. Znači, ne sam loše počne, nego katastrofalno, eto. Nemam šta. Ja ne pazim na rupe. Od sada pa nadalje... Čujte moje reči. Ima ovo da zapamtim.
Backa. Bek. Ivica Bek. Ronaldinho, Messi. Cristiano, Chelsea. Nije bitno. Okej, sad će ovdje da spavnu zombi, ja bijem ovom pauku. Opa. Bolje se kiriju da koristim, bit. Čekaj be. Ender chest. A jebi ga. Sad ću sad, znači, treba mi očajnički pare, brate, jesam. Mislim, nešto bogat. Čekam vas da dođete, brate, mislim, server je ekstra. Ludilo, znači, to vidjeli ste sami. Brate, doće mi njotkud ubije me, uzmi mi. Sve nije mi uzeo, zbog toga sam srećen. Ali tu sam izgubio itema ceo dan, brate. Pola sata mi trebalo da ih iskraftam i sve. Nekako mi toliko itemi sad nisu vrijedni kao pare i kao baza. Naprimjer, više od polovine F-a ugrađeno je... Kako da vam objasnim? Ugrađeno je ovim lavom i obsidijanom. Prvo ide obsidijan i onda preko njega lav. Znači, brate, koordinator vam ne bi dao ni u snu. To moram da vam nagovestim, zašto? Ako bih vam dao koordinate, morao bih da se selim, ma znate, ne selim se nešto. Ali da vam objasnim kako smo mi počeli ovaj F. Znači, brate, ja sam bio i 2 F-a, ali brate, htio sam svoj F. I ja šta ću? Morao sam da odem, da krenem svoj F. Da krenem svoj život. Da. Šta sam sve mogao da ja ima nisam. Ali šta ću brate, takav je život. Pošljite život, nećete, možda ga ne živite sutra. Znači, uskoro ćemo da krenemo da prijemamo članove. Mislim da će to da bude super. Zašto samo dobijem mogofil, pa ne možeš, brate. Da vidimo. Ko? $20. Imamo, znači... enchant. Koliko puta sam otišao na Viper enchant, ceo jedan ove red sam isprazno. Znači spojit ćemo knockback i sharpness. I ako bih dodao looting, au. Ne vezi. Back. Ova back komanda postala čest gost. Naprimjer, imam i head komandu i... help. Help 2. Help 4, samo da vidim nešto. South. Šta sam htio? Ne, Vjerovatno uskoro ćemo da krenemo da raidujemo baze i znači bukvalno je ja to i protiv factiona. A sad ovim play malo ćemo da gradimo. Dosta su 17 levela. Kasnije ću još. Imamo po knjige, zašto vidite ja enchantao neku knjigu. I u stvari, ajmo ovako, ću ovaj mač. 17, neću. Idemo 24, meni je to srećan broj. Shvatit će se uskoro i zašto. A ne, F je dobio ime zašto sam skoro gledao film Troja. I, brate, u glavi mi non stop. I nekako to da bih iskalio, pošto non stop igram NC. Evo ovako, to radim. Da vidim.
Blizu sam. XP je mnogo skup da bi ga kupovao, znači pare mi se ne daju za džabe, ne bih dao 8000, to je 6000 za 800 XP-a, pa nema za šta, bolje da potrošim 10 minuta nego 20.000. Sad ću vam pokažem kako je aukcije. Idemo za 5900 će da dobije ovdje. Out start 1 59991. Ko kupio ovo srećike, ja sam to kupio za 10.000. Mislim više njih. Yeah. Ajde približam to malo be. Ajde tako. To sam čekao, okej. Zato što... Uj, brate. Ovo se preoduži. Ništa drugi. Idemo opet da enchantam ovim mačem za kraj be. Eto ko enchant ga. Evo ovako. Gledamo pajnu kombinaciju. Eto. 7-17. Ljudi, lajkujte za 3, 2, 1. Like! Smite 2. Ništa ljudi, to je to za ovaj klip. Like, share, subscribe i u sljedećem videu. Doviđenja!